Sunce te jebalo. Ovaj bi baš da izgine. Ko? Onaj mladić tam. Daj mi. Ej! Pažnja! Pažnja! Ono, ti! Sklanjaj se od odrona! Sklanjaj se tamo! Tamo, ajde! Drži! Paži! Si lud, ćeš da pogineš. Kako si prošao stražu? Ma nisu mi vidjeli. Mirko mi je pokazao kako da se šunjem. Mirko ti pokazao. Jebem vam oca obojici. Odjet budeš. Sad gledaš. Palim! Slušaj vam. Nemoj da sam čuo da im je ko prišao. Dok ih crvi ne pojedu, nema opela, nema sahrane. Jel jasno to? Ajde, ustaj, Gruškane. Ajde, diži se, bre. Na tebe je red. Ajde, ideš Bogu na istinu. Narode, upamti dobro ove reči. Svako ko izda, ko ovaj, i pokaže milost prema komunistima, završit će ovako. Streljački stroj, puške na gotost! Puni! Ostav! Ostav! Jeli more, ko to komanduje pored mene živog? Ja komandujem. Ostav kad kažem! Ovaj čovjek je moj oficir. Jeli? Ne piše mu na čelu da je tvoj. Kapetan Raković govori istinu. Brkiću, šta radiš to? Poručnik Jović je po mom naređenju premešten u štab njegovog korpusa. Brkiću, mi smo ozbiljna vojska. Ko ti je dozvolio sam da sudiš i presuđuješ, jeli? Vučkoviću, ja sam s tobom uvek imao lepu reč. Izdali su! I on, i ovi njegovi!